ulazi u grad. Slaviša Savić pre više od 20 godina doživao je tešku saobraćajnu nesreću i od tada je u kolicima. Već 3 godine predavač je na projektu Još uvek vozim Saveza paraplegičara i kvadriplegičara Srbije i ukazuje mladim vozačima koje greške ne bi trebalo da prave. Ja sam sa nepunih 18 godina prevelikom brzinom vozio automobil i tom prilikom u preticanju sleteo. Zalovio sam povredu kičme i kičmene moždine i već 25 godina sam u invalidskim kolicima. Projekat je namenjen povećanju bezbednosti mladih u saobraćaju. Prenošenjem ličnog iskustva članovi Saveza paraplegičara i kvadriplegičara ukazuju na greške koje su činili i koje su dovele do trajne invalidnosti. Projekat je realizovan i u Obrenovcu, a predavanju su prisustvovali budući vozači. Savez paraplegičara sprovodi ovaj projekat već 3. godinu i preko 18.000 mladih je imalo prilike da sluša ovakva predavanja na 250 časova koji su do sada održani. Što se tiče same interakcije i reakcije mladih, ona je jako pozitivna, prvenstveno to govore komentari na Facebooku koje nam mladi ostavljaju, a naravno i na upitnicima koje podelimo kad to radimo na samim časovima. Njih prvenstveno zanima, recimo konkretno iz moje priče, kojom sam brzinom vozio, koliko je mojih drugova nastradalo iz automobila, kako su oni prošli i tako dalje. Predavanje je organizovano zahvaljujući Komisiji za bezbednost u saobraćaju gradske opštine Obrenovac. Reč je o još jednoj u nizu aktivnosti. Praktično nismo dozvolili da prođe ni jedna nedelja u kojoj nismo imali neku akciju iz oblasti bezbednosti saobraćaja. Ova ovde je specifična na svoj način, obzirom da za predavača ima lice koje je samo nastradalo u saobraćajnoj nesreći, a prvenstveno je namenjena budućim vozačima, dakle jednoj mladoj generaciji, tu su danas sa nama srednjoškolci iz svih obrenovačkih srednjih škola, deca koja su trenutno u proceduri ili tek ulaze u proceduru dobijanja vozačke dozvole. Kako bi se statistika promenila, ovakva i slična predavanja su neophodna, rečeno je ovom prilikom. Po statistici Agencije za bezbednost u saobraćaju sve više mladih ljudi u Srbiji koji sedaju za volan ne razmišljajući dovoljno o posledicama i opasnostima koje takva jedna vrsta odgovornosti nosi i zbog toga imamo te neke vrste saobraćajnih nesreća koje se dešavaju da su učesnici pre svega pripadnici mlađe populacije. Ovo je jedna akcija za njih i jedan apel nas kao komisije da paze kada sedaju za vozilo, odnosno za volan svoga vozila i da u učešću u saobraćaju vode računa da prilagode pre svega brzinu i da razmišljaju o svim ostalim učesnicima u saobraćaju. Svi učesnici projekta Još uvek vozim prošli su obuku Agencije za bezbednost saobraćaja kako bi imali veštine i znanje da odgovore na sva pitanja učenika.